Ovo je fotografija koja nikoga nije ostavila ravnodušnim. Ovo je devojčica čiji pogled je rastužio Srbiju. A niko joj ni ime nije znao. Autor fotografije Đorđe Đoković osvojio je prvo mesto na konkursu Nacionalne geografije. A devojčicu sa fotografije mi smo pronašli u novembru. Poštovani, ja sam Tijana. Ja sam deda Veljko. Hoćete danas? Izvolite. Evo doma. Ovdje ti je kućina. Ovdje mi dolazimo za vodu. Slobodno snimajte. Tako da... Ajme, izvolite. Ja ću prvi dođem i da... Ja vas primim, izvolite moje. Hvala, izvolite. Idemo dalje. Tišina. Pa čao. Eme. Beš tam. Ajme. Šta mi ovdje kod kjera pije? Zdravo. Dobro, ajde, izvolite. Ajde, da smo ti nešto. Hoćeš da uzmeš? Ajde, uzmi. Ajde, uzmi, sine. Evo samo, ako hoćeš da poneseš ti, evo. Ajde, verite. Ovo je za tebe. Kaži hvala. Sa obe ruke, pazi da ti, Kaži hvala. Uđite. Ovdje ćemo. Ovdje, vidi. Sve što vam je prošlo kroz glavu kada ste vidjeli fotografiju, bilo je tačno. Ovo je stvarnost. Zorica živi sa bakom i dekom. Vodu isto imali smo do skora, isključili su mi tamo napolje, jer je bila na divlje priključena. Ja kad sam ušao ovde, bila je voda. E sad, nemam ni vodu ni struju, uzimamo... Tamo na početku gdje ste ono ušli, gdje sam vam pokazao, kod njih tu uzimam vodu. Hvala im od srca. Neka im da Bog sve što misle. A recite mi, gdje ona spava, malo pre ste rekli? Ovdje sa mnom more, nemam gdje krevet da stavim. Ja bih joj donela još jedan krevet, ali nemam gdje. A moj čovjek spava tamo. Jeste vi vidjeli fotografiju, onu zbog koje smo mi došli? Jeste vidjela sam i kad Ivane mi u gradu. Izvinite, bila je kako ne treba, sad sam ja ošišela, doterala, perem kuću, sve. Mogu ti stavim ovo na glavu? Ide. Ti se to sviđa, šta ti se najviše dopada? Ajde skinamo to zajedno. Koliko imaš godina? 5! A kako živite? Od čega živite? Pa od moje penzije. Ja imam penziju 20.000. Kada bi povećali još 6.000, bilo bi dobro. Na fotografiji ona gleda rođendan njene vršnjakinje. A mi nismo želeli da to tada bude tužna priča, već da Zoka bude srećna, bar na taj jedan dan. Hoću da ti kažem nešto. Postoji jedna princeza koja se zove Alisa i ona živi u zemlji čuda. I ona slavi rođendan i kad joj nije rođendan. I mi danas hoćemo tebi da napravimo rođendan i da se ti danas osjećaš kao da si ti princeza. I sad će da dođe neko, tako da hoćeš sa mnom da izađeš napolje da vidiš. Hoćeš? Ajmo. Ajmo. Zoko! Gdje se sakrila? Samo da znam da mi je... Tu si! Pa čavo! Ajde, baci ti meni... Baci mi lepo me... Zoka je taj dan proslavila svoj nerođendan. Možda nije fotografisana, ali je imala i klovna i tortu, ali zbog Zoke došla je i televizija. Čiribu, čiribu! Evo, tata!
Ej, da vidi šta imam za tebe. Čeribu, čeribu. Wow! Jel ovo za mene? Mesec dana nakon emitovanja ove priče odlučili smo da posetimo Zoku. Opet. Decembar je mesec darivanja, a ekipa redakcije Eksploziv to ozbiljno shvata. Pa čao, Zoko. Gde si ti? Pać pet. Čao. Ej! Dobar dan. Dobar dan, izvolite, izvolite. Pa gde si, Zoko? Ajde, ljubi te, dobro. Vidi šta ima. Vidi. Pa si pet, ajde. Vidi, ovo je za tebe. Izvoli. Kaži hvala. Odi. Vidi, šta sam mi došla. Odi, odi. Da držiš tvoje pare tu. Aha. Da vidi. Ja, ideš, ideš sa babom u grad i onda... Jeste, vidi kakav imaš kišove. Ja. Aj, slikaj se sa kišove. Ti se sviđa? Ja. Ali vidi, imaš još, imaš torbicu, ja znam da ti voliš torbice. I ovo je da se malo modiraš. Isto je kao, sad ću da ti pokažem. A vidi ovo, isto da si igraš ogledalce. Ogledalce imaš, Karmin. Karmin. Nemoj da pali. Sad je nova godina. Ja. Vidi. Ooooo. Joooo. Pa se život malo promenio. Jes, kako nije. Mnogo, mnogo, mnogo mi je sad lakše. Verujte mi. Eto. Zvao nas neki gospodin iz Dubaja. I međutim, on je bio došao. I dono isto neki paketić i šta ja znam i neke humanitarnu pomoć, razumete, da, dono je. I ovaj, ja nisam bio tu, ja sam bio ovaj, da radim. Evo ti. Pa ćemo sve, Zoko. Ona je iz Jagodine isto zvala me, poslala za Zoricu paket i sad treba kao ponovo. Još jedan paket da pošalje i tako. Recite vi meni kako se hranite, gde idete po hranu? Gore u narodnu kuhinju, gore u koloniji. Tamo se hranimo, dobijamo hranu, tako da... Ovoga puta nismo iznenadili samo Zoku. Evo, doneli smo vam i neke pakete hrane, pa bih voljela sad da to vi uzmete, a ja ću vam pomoći kada odnesem. Evo, ja ću ovo. Daj meni to. Pa teško vam je. Nema veze. Ajde, izopu. To je hemija. Dobro, hemija. Ovdje je hrana, isto ulje, brašno. Hvala vam. Hvala vam. Imate tu hleb, šećer, sve. Hvala vam od srca. Hvala vam. Ne znam šta, ne mogu da kažem, ne mogu, mislim, od sveg srca vam želim sve najlepše. Neće? Niko ne pomaže, osim vi. Kako se osjećate? Malo tužno, zato što ja nisam navikla da mi neko daje. Ja molim sama da stvorim i da idem u grad da donesem. Moja pensija kolika je, tolika je. Ćao. Prošli put, u saradnji sa dečjim letovalištima, Zoka je dobila put na Taru kako bi se družila sa svojim vršnjacima. Ivane, recite mi, je se nešto promenilo u odnosu na onda kad smo snimali? Dakle, šta ste vi radili zapravo ovaj, sve ovo vreme? Pa konkretno, evo, mi smo uložili ogromne napore da prosto lociramo na koga se vodi struja, na koga se vodi voda, pošto su tu adrese menjane, pošto u sistemu gotovo i da ne postoji korisnici na toj adresi, jer se ne zna ni kada je voda isključena, ni kada je struja isključena. Oni tu žive ovaj, u toj kući koja se takođe ne vodi na njih, ali uspeli smo da lociramo sve to i to je bio prvi korak
da pokrenemo nešto. Razgovarao sam i sa direktorom vodovoda i sa direktorom elektrodistribucije i razgovarao sam sa potencijalnim ljudima, donatorima koji bi se uključili u celu tu priču kako bi donirali neki novac ili nameštaj ili garderobu ili bilo šta kako bi se toj porodici suštinski pomoglo. Dakle, sve to su neke jednokratne stvari. Ono što je neophodno jeste regulisati neku vrstu zaposlenja za ljude koji su radno sposobni u toj porodici, koji bi mogli da prinesu toj porodici i izdržavaju sami sebe. Voda i struja su im najveći problem, ali našoj redakciji obratila se humanitarna organizacija iz Švedske koja pomaže porodicama u Bosni. Ovaj put napravili su izuzetak. Upravo će oni platiti vodu Zoki i njenoj porodici. Ja se zahvaljujem toj gospođi što je ona to uradila i što će da učini. Ja mnogo je hvala, neka je Bog čuva i nju i njenu porodicu. Eto, od mene toliko i hvala joj. Ili imate vi neku novogodišnju želju? Pa imamo da, ako je moguće i ako da se, da odemo negde u drugi stan, drugu kuću, šta ja znam, da bude naše, da ne budemo ovde da plaćamo, nego da bude to moje, lično moje. Znači, to je moja želja. Eto. Ona će ostati sama u životu, celog života. Nema ni babe, ni dede, nikog. Pa bi ja njoj prepisala to sve. Jer ja da imam, ja, sve što imam i što skupnem, ja ću njoj dati. Ovo, nju sam odranila i digla 7 godina. Ona mi je najbitnija, ona je došla, baba, nemoj da boluješ, nemoj da ležiš, ja ću da ti pomognemo na tamo. Ona je silno ti radila i sve. Koliko vam znači ona u životu? Kad bi je država ostavila meni, da ona bude kod mene, da je vozi onu školu i ovamo onamo, do godine da vidim da zabavište i se bilo opi dobro. Evo kad je da mraz. Gde da mraz? Ajde. Šta bi ti volela od Deda Mraza, Zoko? I kućice. Kućice. Hepa. Ajde, ovo. E, to je to. Da je naočare? Naočare, izvoli. Molim vas, stavite naočare da vas vidim. Kad smo već kod ispunjavanja novogodišnjih želja, ako se možda ove nove godine osjećate kao Deda Mraz, možda možete da pomognete baš Zoki.